Iz svog imam razliku odnosno na Sašu. okej, ali mislim da... To je vrlo interesantno. Kad bi i on bio sa vama, ja bih jako volio da razgovaram. Jer meni je sve bilo jasno, posle 10 dana mi je bilo jasno da je prevara u pitanju, recimo iz mog okruženja, verovali su da je zaista tako. Tako da sam se spašavao... I moram kupiti vodu dok nisu zatvorili samo. Ajde. Božo, odmah kreće sa velikom propagandom. Odmah kreće i kaže njima i snage i energije. Vidi, 060. Čekaj, sa ocem Nikodimom i sa suprugom? Jesi. A sa Zdravkom? I sa Zdravkom. Sve spavno. Dobro, eto. Ja sam Božidar, da znate ovo vidim kako. Da. Božidar Mitrović. I 164 2256. Uvek, znači 24 časa. Najbolje kad me zoveš između 2, 3 i 4 ujutru. Bilo kad. Znači mene možda zoveš uvek. Nema zbog. Ajde, računaj da sam se pridružio. Mnogo, zahvalni smo ti da znaš svaki čas. O, žestoko. U Americi dosta bude. Berlinu je izašao. Volila da mi snagu da je u velikom broju. Ali u svetu postoje misleći ljudi koji shvataju da je ovo globalna prednost. Se tiče samo virusa. Jednostavno se to pričamo da se prvenstveno krše ljudska prava, zatim je i To je emisija. Slobodna Srbija. Ovo je Slobodna Srbija. Sad na YouTube-u, da? Pa, pravo da vam kažem, kalendar je taj holodar u vremenu stojici. Jer on nije vatikanski. Biblija broj 7528. Kad se računaju godine od stvaranja Adama do danas je stvaranja sveta 7528 godina. Znači reći da Biblija broji rodove. Šta je starije, kokoška ili jaje? Starije kokoška. Što je Bog stvorio kokošku, nije stvorio jaje. Dobro, ali kako će jaje se izbjegati? Kad treba da postoje, jesu prase starije. Znate da Rusi pišu, ja sam prošla negdje na Luka! pišu da je Sjetija, sve paralelno nije vraćanje, nije uopšte vraćanje. Znaju da je porod, da je to isto i da je samo hrišćanstvom dobilo Hrista, a sve drugo... Mislim, nemojte vas pomešati shvatiti, niko nije za vraćanje, ne možemo se vraćati. Pitanje je Ne, ja to ne gledam tako. Ja to gledam kao da
gledati istorijat svog dede. Mislim, deda je umro, tačno, ne možemo se vratiti na dedu koju je umro. Ali ne morate poštovati i dedu. Znači, više poštovati život, poštovati dedu. Nemamo za čim da... Mislim, ne možemo se vratiti na nešto što je otišlo. Imamo hrišćanstvo, tako, znači, ali ne da se poštovati. To je nešto što je naše. Ne treba zaboraviti. Oče Nikodime, kako vidite dalje našu borbu? Pa, vrlo optimistički. Vrlo optimistički, zato što... Kao Njegoš, neka bude što biti ne može. Neka bude što biti ne može, da. Evo tu su predstavnici udruženja, pokreta, ustavobranitelji i profesor Mitrović i gospodin Vasović i možemo svečano da objavimo i da smo ovom pokretu pristupili ja, znači arhimandet Nikodim Bogosavljević, klirik eparhije Valjevske i gospodin Zdravko Rajević, kapetan, suspendovani kapetan policije, tako da se pokret širi polako i ojačava i pokriva brojne strukture. Znači, osim imamo profesora prava, imamo publicistu, imamo duhovnost, imamo policiju, tako da... Slobodna Srbija se zove YouTube. Tako da je to to. Počnemo da radimo pre svega na odbrani Ustava, zato se i pokret zove ustavobranitelj, da onda branimo integritet Srbije, državni i onda posle iz toga proističu ostali zahtevi koji su u skladu sa ostalim zahtevima ostale opozicije, znači bezuslovna ostavka Aleksandra Vučića, poništavanje nelegalnih izbora, eventualno dalje stvaranje komisija za ispitivanje korona epidemije, lažne epidemije korona. Vašem kao lekar. Može, evo imamo lekara. Za ispitivanje korona. Jeste, onda borba protiv 5G mreže, borba protiv migranata i formiranje možda vlade narodnog spasa od stručnih ljudi. Pa ćemo dalje vidjeti kako Bog da. S Božjom pomoći i s Božjim blagoslovom. Hvala vam, oče. Hvala gospodinu.